To je sada golf trojka. A oni sa četvorkom, još malo pa neće ni oni moći ništa zbarit. Znači oni sa golfom jedinicom mogu da zaborave, oni ne znaju ni kako izgleda pička više. I ovo je pjesma o jednom mladiću od 25 godina sa golfom trojkom koji se vraćao suva kurca iz diskoteke. Praznih džepova, suva kurca sa golfom trojkom iz diskoteke u svoju samačku podstanarsku sobu. Neću da idem u disko skup! Zato jer je skup i zato jer neću. Idemo malo ovi kablovi, ovo nešto